Saro? Saro? Gledalo znam da je to gledalo. Gde si, Saro? Ja vidi u Vidi, pravilu. molim te. Saro? Pogledaj kako. Vidi. A, jel lijepo? Čekaj da vidim. Dođi, Saro, da te vidim. Da te vidim, Saro. Ajmo kod Mile. Gde Marko, Saro, jam kango mi zadak, molim, Miško. vidi Saro. Jao, što je lepa. Iz čega te ima u tonu? Bože, bože, dve Sare od jedan put. Vidi ovo. Ima jedna, tamo je. Pa dobro, tamo će biti. Znači, sad je malo veći, ali kad bude znala čemu služi, bit će odličan. Što si lepa. Super. Baš je